U Adaševcima, jednom od najvećih mesta u Šidskoj opštini, ovih dana privode se kraju radovi na postavljanju rasvete na pešačko-biciklističkoj stazi Šid-Adaševci u dužini oko 2 km, koliko je ovo prigradsko mesto udaljeno od sedišta opštine. Znači da je velika frekvencija saobraćaja putnog od autoputa prema Šidu, puno kamiona saobraćaja. Evo, može i ovih dana tačno da se vidi koja je magla na putu, znači bezbednost u saobraćaju. Imamo puno Adaševčana što idu u školu, što idu u, kako da kažem, neke sekcije, fudbal, rukomet, muzičke škole. Imamo dosta zaposlenih u Šidu, prevozno sredstvo im je bicikli, znači jednostavno bezbednost u saobraćaju. Sredstva za ove namene obezbeđena su iz više izvora, što je i omogućilo da se radovi izvedu planiranom dinamikom. 4 miliona smo dobili na konkursu od pokrajine, 2 miliona dinara je učestvuje opština Šid. Znači, ovom prilikom se zahvalio i pokrajini i opštini Šid. Ostala sredstva za projekte, za nadzor idu iz sredstava mesnog samodoprinosa Adaševca. Očekuje se da će radovi biti završeni do kraja ove godine, tako da će i u ovim zimskim danima meštani Adaševaca moći da je koriste i u večernjim satima.